stao sam, u Montani sam još uvek, rekao da vam pokažem samo ovaj prizor, kakav je odličan. Znači, to je onaj deo Smarački, koji imam 2000 km, bukvalno ničega. Nisam uspio da vam snimim put, zatvoren za kamione. Ne može da se ide tim glavnim highwayom, mora kroz grad, jer bočni vetar je mnogo jak. Tako da sad pojma nemam šta ću i kako ću, a evo idem, pratim. Pričao sam s jednim čovekom ovde ispred mene, moramo da idemo kroz grad, da zaobiđemo te vetrove, jebemo miš. Tako da, to je to. Evo ovde kroz ovaj grad idemo zbog vetra. Znači ne može da se prođe highwayom da se ide, nego mora kroz grad, zatvoren je za kamione. Tako da vam snimi taj gradić kad sam već tu jedik. Evo, Detour. Vidite na znaku. I ograničenje je 25 milja, što je otprilike 40 km. Šta će sve da me strefi ovaj put u mamu njegovu. Znači haos, znate kako je krenulo. Samo neki problemi, je. Samo neki problemi. Now keep left. Idemo za Chicago. Follow the highway. Da, važi, thank you.
društvo. Kako ste vi? A vi kako te? Evo ustao, jutros vozim već 90 milja, to je nekih, ne znam ni ja, sat i po dva. Pa rekao da se javim, imam neki update. Juče, videli ste, završio sam onaj istovar i rekao da krenem po taj drugi utovar, u stvari. Da krenem utovar, međutim utovar mi je otkazan. Tako da sam plejao na parkingu nekih, ne znam, 2 sata i onda sam dobio informaciju, da idem na neko mesto u Ontariju koje se zove Tilbury, Ontario. A to je na granici sa, znači, Detroitom. Tako da sam krenuo juče, ostalo mi nekih 4 sata, krenuo sam da vozim. Jutro sustao, krenuo isto, sad se nalazim. Znači, Highway 80, idemo kroz Chicago, idemo kroz Detroit i onda prelazimo taj neki most. Prvi put mi je, samo da se razumemo. Prelazimo taj neki most, on je granica Kanada-Amerika. Odatle kupim tovar, 28.000 pounda, što mu dođe, da, 28.000 pounda. I idemo za Kaliforniju. I isto prvi mi put idem za Kaliforniju, mesto je samo da vidimo na mapi. Jersey Boulevard. Koje mesto u Kaliforniji? Rancho Cucamonga. Evo, pogledaj. Rancho Cucamonga. Biće zanimljivo, evo. Biće zanimljivo. Inače je Los Angeles. Ne znam kako se vidi, da li se vidi. I ovo sunce vidi. Tako da sam daleko i da će biti zanimljivo. Snimit ću vam malo ako bude mogao kroz Chicago i kroz Detroit. Moram da se čujem sa firmom da mi da papire za prelaze granice, tako da ćemo da vidimo što će. Sve u svemu, malo sam se smorio, zato što sam mislio da će da idem kući. Ali dobro, neko novo iskustvo, idem da vidim i taj deo Amerike. Tako da je to to. Pozdrav i obaveštavat ću vas šta ima novo i kako je. Bridge to Canada, Ambassador Bridge.
Amerika, desno je Kanada. Naravno, rade se naši ljudi. Ovo je tamo granica, mislim granica, carina. Drugari moji, došli smo sad na granicu ovde sa Ontario. Sinoć sam imao feštu, nisam spavao uopšte. Opet me jastuk zajebavao, to jest airbag. Pukao još jedan, a jedan curi. Tako da sam ovaj zamenio. Ovo što curi nije strašno. Valjda će izdržati do LA-a. Da, dobio sam challenge da pozdravim ovom prilikom Vladu Stanojevića i suprugu Maju. Pozdrav od mene. Ćao. To vam je to, narode. Čujemo se, vidimo se. Drugari, evo samo vam pokažem šta sam utovario, neke cevke. Evo ga. To jednu kutiju imam pozadi. Ne moram baš po blatu da hodam, ali ajde. I ovu kutiju imam pozadi. Da čujete jastuk. Kako šušti. Ovaj sam zamenio, ovo je nov.
I onaj tamo iza je nov. Ovaj je nov tamo. A sad je ovaj, brate, procurao. Muke moje niko ne zna, brate. Niko. Ajde, vidimo se. 4 West, US 40 West, Interstate 55 South, St. Louis. Now keep St. Louis, left. ali sad po danu, eto da vidim. After 1.5 miles, keep right. Half a mile, keep right. Take exit 40B towards Interstate 44, Interstate 55, Interstate 44 West, Interstate 55 South, Tulsa, Memphis, Interstate 70 West, Kansas City, Walnut Street, Airport, and then keep left. Now keep right and then keep left. Now keep left. After 1 mile, keep right. Gde ste, društvo? Šta ima? Parkirao sam dosta za danas. Parkirao sam, mesto se zove Stratford. U Kentuckiju. I na TA idem da se tušnem, ali, brate, mesto je bruka. To je razlika između Kanade i Amerike, je ta što su ovde truck stopovi do jaja. Pa evo, pogledajte malo. A preko puta je Loves. Taco Bell. Ima svašta. Ima svašta, narode. Danas mi je 8. dan na putu. Mnogo svašta mi se izdešavalo, da ne kažem sranja. Počeo je i kamion da mi gubi vazduh negde, nemam pojma gde je i šta je. Znači, popizdeo sam. Za sada mi, kako se zove, kompresor puni. Nije ovde kanta. Ali vidite, za sada mi kompresor puni i održava vazduh, tako da
da će biti da se dovučem do kuće, jebik. Smorio sam se kao lav, brate. Kao lav sam se smorio. A malo unutra da vidite šta ima. Subway. To ćemo sad kada se ispušimo. Driver number 195, shower 7, is now available. On je već levo. Driver number 195, shower 7, is now available. O, ima tamo i frizer. Ovo mi je frizer. Ja sam u petici. O, bioskop. Za pranje veša. I meni treba petica, evo je ovdje petica, a ima ih 8. S jedne i s druge strane. Sad, PIN je 4389. 4389 zvezdica. Gde ste drugari? Gde ste mačke, kaže. Evo kako se... No, nothing special. To je to. Ajde pa se vidimo, ne? Dobro jutro, narode. Mačke moje. Oj, 9. dan, ljudi. Znači, idem polako ka LA-u i sad prolazim kroz neki grad Rogers prvi put. Idemo ka Fort Smithu, tamo hvatamo, sad sam na 49-ci, idem north, prolazim kroz ovaj grad i posle hvatam 40-icu i 40-icom idem ka Arizoni i ulazim tamo u LA. Znači, bukvalno sad uhvatim 40-icu i ono 2,5 dana, može čak i 3 dana do LA-a. Ali pre toga moram da odradim reset, jebi ga. Imam da vozim još 8 sati i onda 36 sati reseta. Tako da vam je to, narode. Rekao, možda ovaj grad zanimljiv, pa rekao da vam pokažem, jer prolazim po navigaciji, prolazim kroz centar grada, ali čisto sum. Ali za svaki slučaj, ajde, rekao da snimim. Snimat ću LA, to je bolja varijanta. Ovdje nema ništa, verovatno. Gde ste, mačke moje? Stigli smo u Oklahoma City. Ovdje se radi sve živo, znači grad je veliki. Nisam uspeo na vreme da uzmem kameru, prošao sam Air Force. Znači, znaš kakvi avioni? Haos. Mogu sam to da snimim, ali jebi ga. Ko će ga znati? A i pravo vam kažem, moram malo se koncentrišem pošto je ovde usko sve. Pa ću vam potruditi da snimim malo ako bude mogo. U stvari, evo, pa pogledajte kako izgleda. Ovo mi je Oklahoma City.
After 2 miles, keep right and take the exit. Da, ušli smo u Teksas i sad ću da vas odvedem na jedno lepo mesto da vidite šta sve ima. Tamo pravim tu pauzu od pola sata. Kao što ste čuli, za 2 milje izlazimo, pa se vidimo tamo. Inače, put je prelep, ono, pogledajte. Zove se Cherokee. To je indijansko neko, kako se zove, stajalište, jebem li ga. Ali ima svašta, samo da sve radi. Baš je prelepo za vožnju. After 1 mile, keep right and take the exit. Vidimo se tamo, Pa da vam pokažem, da vidite. Evo, ja i nisam vidio, ali sad ću da pogledam. Restoran. Da vidimo šta sve ima. Buffalo, our state animal. Ima Indijanci. Idem da pogledam. Oklahoma. Evo ga, ladno. Moram da odem da vidim, ne vredi. Sad ćemo uništiti. Oh my goodness. Zašto nešto? Kako se sve bolje? Hello. Oh, I know how to, Hi. Yeah, hello, hi. It's not a problem to record a little bit. No, you're fine. You can record. Thank you.
John Wayne. Torba je 29. 59. Hello. Će biti $34. $34 ćebe. Ovo su začine. A ovo da kupim manje. Hvatači snova. Čemu kaže? Novčanica. Majice. Frole. Kajševi. Jebate sve na kožu više. Sve na kožu više. Noževi. Kaos. Luk, strele, patrole za pištolj. Route 66 soda. Dux. $24. Mahoma. To ću ove kačke da uzmem ovdje. Mahoma. Cherokee. Duxe. Kape. Koliko je? Aha, slaže se. $12. A ko je S small? Ovo je M medium large.
Kim Large. To će bude iznenađenje za nju. Red deer. Ajde vidimo što imamo. Papuče. Can't get rid of me now. Svašta nešto isto ima. Još šta je dobro. Slijep. Koliko je? Plus. $50. Luks. Ja, šap. Za decu. Će bići dok se... $19. Jao. Jako je. Full size. I was hoping maybe have some twin size. What's that? Moram misliti. Slike. Svašta nešto ima. I'm beautiful. Od drveta. Isto neki ćebići. Handmade. To je to, drugari. Vidimo se kasnije. Se vidimo kasnije. Kupio sam ovdje jedan kačket i jedan duks. Pa ne znam da li će se svidjeti, ali nema veze. Poklonu se u zube ne gledam, tako da... Znači ja imam problem s njom, znate, šta god da je kupim. A mogu si i ovo, mogu si i ono, tako da... Ne očekujem sa nekakvu reakciju, Bog zna šta, ali ajde. Čisto da ima nešto. Inače kačket košta $15 i duks košta $15, $30 sve ukupno. Tako da je to, drugari. Idem sad do WC-a i da kupim nešto da jedem. Samo da vam pokažem ovu kolonu kamiona. Kaos.
Nisam snimio prvih 15 km, brate, evo sad sam. Znači, ovo je ludnica. Rade nešto put i iz dve trake u jednu se prebacuje. I vidite ovo, ljudi. Znači, haos. Već 15 km je ovako. Evo sad ovdje nešto, pa opet. Dobro jutro, drugari. Danas se javljam, upravo sam ušao u Kaliforniju, 6 sati ujutru. Pogledajte planine njihove. Pustare. Sve je pusto. Imam još nekih 330 km do LA-a. Ovo mi na samom ulazku, možda sam prešao, ne znam, 20 milja, ali sve pustara. Tako da se gledamo kad bude nešto zanimljivo. Rekao samo da vam snimim ovo. Evo mi, drugari, nekih 30 milja sam od Istovara, samo da vam pokažem. Istovar mi je na ulazak u LA. Samo da vam pokažem ovo. Pogled je, znači, neverovatan. Neverovatan. Znači, haos. Pogledajte tamo. Chaos. Kako je dobro, palmice, ludnica, haos. Malo da vam snimim Route 66. Idemo sad za LA, tamo imam utovar. Znači, ljudi, ovo je perverzija, brate.
Znači, prelepo je, brate. Bruk. Brukica. Kako je sve sređeno i... Veliki Kenan. Drugari, ovo sad što vozim je su delovi aviona što uzimam, što kupim sad iz LA, delove aviona za F-35. Tako da košta Boga oca. Jutro, drugari. Mačke. Imao sam naporan dan juče. Imao sam 3 utovara. Kao što rekao, vozim delove za avion F-35 u Deltu na sklapanje. Izlazim sad trenutno iz LA-a, idem ka San Diego i to će biti to, ja se nadam, za ovaj klip. To je za ovu seriju klipova, ja se nadam da će biti 2, eventualno 3 klipa. Ovaj trip mi je bio naporan. Bukvalno će biti 15 dana na putu, tako da jedno čekam dođem kući malo da se iskuliram i da vidim Vuleta, vidim Olju, pa onda ponovo u akciju. Ako bude neki lep kadar, snimit ću vam i to, tako da se vidimo. Pozdrav!